Znači, vi znate da je transplantacija najbolji vid lečenja bubrežnih bolesnika i da je transplantacija između ostalog životni spas za gomilu drugih bolesti, srčane i tako dalje. Doktor Šćepanović, kao neko ko se 10 godina aktivno bavi da se zakonodavni okvir i propisi u našoj zemlji prilagode normalnoj problematici rešavanju problema u oblasti transplantacije, će u kratkim crtama da nas podsjeti šta je sve problem i da konstatujemo ni današnji dan, zakon novi o transplantaciji nije ušao u skupštinsku proceduru. Ja predajem reč profesoru Šćepanoviću. Kada završimo sve, znači onda ćemo otvoriti diskusiju na jednu i drugu temu, a ja sam samo isprovocirao da i to čujemo. Hvala. Hvala. Bez toga. Samo da mislio sam da ćemo da slučamo Luče od Lamermura koja je bila kod kolege, što bi naravno bilo bolje. Ja ću da iskoristim što drugi utorak za 10 dana punih 62 godine i duboko zalazim u 7. deciliju da sednem zbog mog levog kolena. I pre nego što počnemo, imamo mnogo problema sa Windowsom 7 i 10, ali to ćemo da rešimo. Hteo sam kolegi Čuriću prvo sve da vas pozdravim i da vam kažem da mi je ogromno zadovoljstvo da se ponovo pojavim pred vama, a vidjet ćete na poslednjoj slici, kad god se pojavim pred vama ovde, moja porodica su već za još jednog člana. Tako da nadam se da će tako biti i sledeći. Kolegi Čuriću želim da se zahvalim na ovom zaista fantastičnom izlaganju, iako me nekoliko puta protresao, jer mi je protresao moju prošlost. Ja sam naime, na meni je kao jednom od prvih, a verovatno jedinih vezanih za terminalnu srčanu insuficijenciju, primenjivana ultrafiltracija. I to čak jednom nedeljno sa funkcijom trbuha i vode u trbuhu. Otprilike sam istiršao izlazi za 30 litara, 30 kilograma lakše. I toplo bih preporučio, naravno ako sujetni profesori kardiologije i terminalne srčane insuficijence budu dozvolili, evo mogu da preuzmem na sebe da Institut Dedinje bude organizator i da ih dovedem nekog od njih ovde, da kolega Čurić se dotakne ovog i tačno se vidi jedno fantastično obrazovanje, prvo opšteg interniste koji je radio u intenzivnoj nezi na kardiohirurgiji, zatim na hemodijalizi i sa njim možda se meri samo onaj koji je radio direktno na transplantaciji na onkologiji. Svi su ovi ostali specijalisti nižeg ranga. Kao što ja vrlo često mogu da kažem da zašto smo mi dečji hirurzi, a našto neonatalni najbolji? Pa zato što adultni hirurzi ne mogu da shvate tkivo bebe, da recimo gubitak od 30-40 ml krvi kod bebe, znači smrt. A mi dajemo krv kao dobrovoljni davaoci 300 do 400 ml. Jedna od stvari koja je recimo važna, ja sam u Tiršov ulazio sa 130-135 kg, a posle funkcije trbuha i ultrafiltracije ulazio sa 98-99. To je takav atak na organizam, a evo i odgovora mom prijatelju, dakle, Zoran je čudo kakvi Tesla i Pupin su zamenili. On menja mikrofone, menja sve. Ću predu da stavimo. Evo tu za stolu. I ovo možete već, pa imamo i Windows 7 i 10. Hteo sam još nešto da kažem, zašto je to važno? Pacijenti u terminalnoj srčanoj insuficijenciji se dave u sopstvenoj vodi. Ta voda može da se evakuiše samo na dva načina, znači brutalnom invazivnom metodom, bez obzira da li je to laparocenteza, torakocenteza ili periokardiocenteza, da prevedem na naš jezik, znači bušenje trbuha, bušenje grudnog koša, odnosno pleure i bušenje funkcija perikarda. To su vrlo složene intervencije koje mogu, naravno funkcija perikarda je neposredno opasna po život, funkcija pleure je onako, a funkcija trbuha jedino ako je hirurg neveš pa probije crevo. I to pravi problem. I zbog toga je ovo prvo predavanje od izuzetnog značaja i nije ograničeno
samo na pacijente na hemodijalizi, a govorim vam iz ličnog iskustva, ja sam jedan od onih koji je bio na hemodijalizi 40 dana i evo, vratio sam se uspešno. Evo, Palić 2017, evo. Pogledajte samo koliko smo odlično Ljiljo što si ovo prikazala, pogledajte samo, ovo je spisak predavanja u poslednjih godinu, 2 dana, koji je ovde bio, da znate, širom zemlje Srbije. Izbegao sam da navodim ostale titule i pripadnosti, trenutno obavljam dužnost predsjednika upravnog odbora moje univerzitetske dečje klinike, ali ja pripadam svima vama kao i vi meni, jer smo zajedno sapatnici i zato ću čak i da izbrišem u sledećem izlaganju i ovo profesor doktor. Malo ću da vam dosadim, nema organa, nema transplantacije. Neću reći ništa novo na ovom stepenu razvoja medicinske nauke i struke. Dok sačekamo te matične ćelije i ostalo što su meni savjetovali 2005. i 2006. proteće toliko vode Savom i Dunavom, ja mislim da će čak i Palić, ko jezero, da poteče dok to ne bude dovedeno na onaj nivo da može da se radi. Znači, možete kao neki naučni kuriozitet to da pratite, ali nemojte se tome nadati u narednih 10, 15, 20 godina, sem ako se neki Tesla ne rodi pa napravi takav preokret. Ne možemo bez saglasnosti građana. Jedina disciplina, mnoge discipline, čak i kad odete u inostranstvo, što ne možete da uvedite čak ni doktore, a našto članove porodica, pa kaže mi smo spremili pare. Vi ste spremili pare i možete da operišete tumor, bypass, možete da budete na hemodijalizi, možete da budete na bilo čemu, ali organ je vlasništvo Eurotransplanta. Znači, kao biološko blago, biološko bogatstvo. I taj organ je problem, što treba da se da nekome ko ne učestvuje u raspodeli i razmeni organa, a to smo mi, građani Republike Srbije. To ćete vidjeti malo kasnije. Ovo je stepen efikasnosti i saglasnosti porodice u odnosu na zakon. Znači, informisana saglasnost, takozvano dvostruko pravo veta, kao što postoji samo u Srbiji. Znači, ja iako se izjasnim i potpišem ove donorske kartice, jedan od članova porodice kaže ne može. Zaboravite. Pogledajte stepen saglasnosti. Čekaj, Zorana, molim. Žuriš kao i uvijek žuriš. Pogledajte stepen saglasnosti plavo od 85 do 99,8 nekih od zemalja. Idemo dalje. Da citiram mlađeg kolegu, da sam znao matematiku, ne bih, ovo je jedan od računa verovatnoće sa raznim vektorima i vidite ove dve asimptote koje nikada ne dodiraju x osu. Ovo je stepen saglasnosti kad je u pitanju informisana saglasnost. Znači, dovode svi potpisuju članovi porodice. Znači, to je u padu. To je ovo šrafirano. A vidite pretpostavljena saglasnost, takođe šrafirano, koji ide ka gore. Idemo dalje. To su pametni od nas konstatovali još pre više godina. Ja sam bio najmlađi doktor nauka na katedri hirurgije, 90. kad sam doktorirao, a 2013. sam odbranio svoj drugi magistarski rad iz organizacije transplantacije. Nemojte me pitati ni za ovu metodu, Delfi je to uradila moja drugarica na toj spravi koja zove kompjuter i napravili smo jednu pretpostavku, znači potpuno ne idealističku, nego utopističku, kad ćemo da uradimo 200 transplantacija bubrega. To je računato 2013. kad smo imali 5,77 donora na milion stanovnika i ja vrlo ljubomorno i prepotentno i sebi pripisujem te zasluge jer smo tada doživjeli najveću ekspanziju pre nego što su nas zamenili daleko pametnije, daleko neuspešnije od nas po političkoj liniji i objašnjavali narodu ono što mi objašnjavamo već 11. godinu. Znači, po toj metodi planirali smo da 2017. na 2018. imamo 200 transplantacija bubrega, kadaveričnih. Dalje. Hrvatska je imala milion donorskih kartica 2010. godine. Profesor Babić i profesorka Bjegović, koja je inače mlađa od mene, bila mi je mentor jer sam završio menadžment, ali na medicini, nisam na megatrendu nego na medicini. I na fonu, i najteža mi je bila matematika, stvarno, kao vama. Znaš što ovi sa fona kad su došli sa ovim integralnim računima i ono, to sam sve u 58 godina završavao, znate, iz inata. A najviše da nervira moje sinove koji još nisu doktorirali, da im pokažem da sam još pametniji. Još uvek. Pogledajte, mi smo predvidjeli 2022. 2023. na naših 7 miliona
da ćemo da stignemo braću Hrvate koji trenutno imaju, ja rekao u Pančevu 4,3 miliona stanovnika, međutim iz publike su me Vesna ispravili, rekli da imaju čak veće iseljavanje i pad nataliteta nego mi. Na 4,15 miliona, oni imaju $1 milion, mi smo predvideli 2022. sa ovih 150.000 oko, a posle ćemo da se vratimo na to oko. Znači, čim je nešto oko, mi ne znamo koliko je. Ovde sam ove papire poslije reći zašto sam ih donao i zašto nisu na slajdovima. Idemo dalje. Evo, moram malo ovo da vam protumačim. Znači, nikada ne govorim na pamet. Ovo je taj spisak od 7. novembra. Znači, imate sve up to date i drago mi je i što je kolega Čurić tu da pogleda. Molim vas. Ovo je poslednji izveštaj Eurotransplanta od 7. novembra. Danas je 19. novembar. Čestitam profesorke Šćepanović godišnjicu braka i robije sa profesorom doktorom Dušanom Šćepanovićem. 34 godine danas na današnji dan. Tu negde oko pola 1, pola 2 je bilo. U opštini Stari grad. Pa znate šta, gospođo, ja bih iz Haga izašao do sada. Ne znamo ko je više. Vidite, kaže pokojni Vlada Bulatović Vib, statistika naša dika, što poželi, što naslika. I kaže, nikad me ne iznervira poskupljenje, koliko me iznervira objašnjenje. I ono što je vezano za vašu struku. Kaže upravo za biomedicinu, mi imamo 623 kandidata za transplantaciju bubrega koji su trenutno na listi čekanja. Koliko radimo godišnje? Ove godine je jedan od rekorda 48. Pogledajte Austriju, molim vas. Imamo do sada 31 donora. Znači u bold masnim slovima ND, number of donors, znači broj donora. Prvo. Znači Austrija ima 7,9 miliona stanovnika, nekih 11-12% više od nas. 183 donora ima do sada, a ostali su još. Ceo novembar i decembar uradili su 325 transplantacija bubrega. Dole cifra na listi čekanja 545. Hoćete da mi objasnite kojim to Einsteinovim ili Newtonovim računom ili geometrijom Lobačevskog je izračunato da država koja ima između 5200 i 5500 pacijenata na hemodijalizi ima 623 na listi čekanja za transplantaciju bubrega, zemlja u kojoj je 48, udara se na sve talambase ako se uradi, neću, izvinite na izrazu, pišljivih 48 transplantacija bubrega na 325, ili pogledajte braću Hrvate koji su već uradili 155, a do kraja godine će 200 da uradi. Dodajte 15,5, znači mesečno, ostalo su još 2 meseca, oni će još 32 transplantacije da urade i imaće na kraju 187 i to je loš rezultat. Oni obično imaju oko 220-230. Slovenija, 33 donora, 1,9 miliona stanovnika, manja od Beograda sa svom onom raskopanom Slavijom i onim bulevarima i svim ostalim. Pogledajte, 45 transplantacija, 33 donora, 19 srca. Mi imamo 5 srca ove godine, ne znam se rezultati. Šta znači ove donje brojke? Ovo lista čekanja, waiting lista, REN, K, KOR i HEPAR. Na latinskom tako sam mogao da sastavim pluća, nisam stavljao. To znači da Austrija koja je uradila ove godine 60 transplantacija srca, na listi čekanja imaju 66. Znači pacijenti i oni koji nemaju neki visok status na rang listi, među prvima imaju ogromne šanse da za godinu dana dobiju srce. Imaju ogromne šanse da za godinu i po dana dobiju bubreg. Samo napravite statistiku ovde za ovim stolovima koliko je ko čekao na bubreg i koliko ko nije dočekao. Pogledajte Hrvatsku, Mađarsku, oni su najveće napredak doživjeli, ali imaju dosta stanovnika. Pogledajte Hrvatsku, 30 srca je do sada uradila, 34 imaju na listi čekanja, a još 2 meseca ostalo. Znači Hrvatska pokriva svoje potrebe za srcem i jetrom instantly, kao ne kafa, instant kafa. Samo stavite neku toplu vodu ili neko mleko i gotovo. Za bubreg je svela čekanje na godinu dana, možda na 15 meseci. Kolega Čurić može da proveri to slobodno, on to zna bolje od mene. Da li znate kakav je uspeh? Jer ljudi ne shvataju jednu stvar. Najjednostavnije je dobiti srce. Zašto? Ima ga najmanje. Jeste komplikovan, najkomplikovanije je jetra,
Radio sam i hirurgiju tumora pored dečje urologije i mogu vam reći da sam svaki put kad je trebalo da radim levo ili našto desnu hepatektomiju, da su mi se noge tresle u zavisnosti ko mi se stoji preko puta. Kad je u pitanju transplantacija bubrega, kao dečji urolog vam kažem da je daleko najjednostavnija, ali je nerešiv problem. Zašto? Pa jednostavno ljudi, nažalost, Bog nas je tako stvorio, toliko nas ima ili vas ima, da to ne može da postigne ni Amerika, a kamoli neka druga zemlja. Ali šta nam to govori? Govori o katastrofalnom stanju, potpuno neadekvatnim podacima. Kako izgleda jedna šema, a o rezultatima da ne govorimo? Evo ovako. Ja onda kao nekad, kao dobar đak, diplomirao sam sa 9,20, stavim ovaj moj žuti flomaster i izračunam, tu stoji prema krvnim grupama, kako šta izgleda, prema polu, uzrastu, vremenu čekanja na listi čekanja i na rang listi. To su sve neki od glavnih faktora i na osnovu toga procenat rezultata. Da li je bila single transplantacija, znači jednog organa, zato se malo zadržavam na ovome, ubrzat ću posle da vas mnogo ne davim, ili je kombinacija organa. Da vidimo što ovde još imamo karakteristično. Recimo Velika Nemačka, pogledajte. Nemojte da vas impresioniraju ove cifre, Nemačka je najgori primer. Najgori primer. Zato sam bio vrlo ljut kad su kod premijera otišli, to je bilo vezano iz ono pismo koje Stina javio, kad su bili iz fondacije Hemofar predstavivši, ja izuzetno ocenim finansijski i ekonomski značaj te kompanije za Srbiju. Nemojte, molim vas, da glumci, pevači budu bolji od mog tima koji na tome radi 11 godina, pa je sada fondacija Hemofar predložila pretpostavljenu saglasnost. Pa već ulažu davno nisam čuo, stvarno mislim, to je zaista, i to vrlo otvoreno govorim, a da ne govorim još o nekim kolegama koje čisto prepisuju i kopiraju sve ovo što mi radimo od 2007. godine. Znači, ogroman je problem brojeva, ogroman je problem nedostatka donora. Idemo dalje za ovo. Evo, broj donora na milion stanovnika 7.11.2017. U zagradi je perspektiva do kraja godine i prospekcija donora. Imamo Austriju, PC, znači presumed consent, pretpostavljena saglasnost. Hrvatska, pretpostavljena saglasnost, Slovenija, pretpostavljena saglasnost, Nemačka, informisana saglasnost. Recimo, jedan od donora je predsjednik Nemačke Frank-Walter Steinmeier, koji je svojoj supruzi darivao bubreg. I on je jedan od najvećih zagovornika da Nemačka, velika Nemačka, najrazvijenija, koja ima najbolje doktore, najbolju medicinu, pogledajte broj donora. To je katastrofa. Jedva su na onoj granici da ispunjavaju uslove da bi bili člani Eurotransplanta, ali ih ima, brate, 83 miliona i ne sme niko ništa da im zucne. Inače bi otpali kao 13. prase kad bi se primjenjivali svi kriterijumi. Pogledajte Hrvatsku. Hrvatska je ove godine pala na 34,4 donora, ali to su one slatke muke koja već ima sada 120 donora, a prospekcija je 144 prošle godine. A evo Nemačke. Tih njenih 857 donora ne znači ništa, na 83 miliona. Od toga je koliko Turaka, jedno 5 miliona, tako da kad se doda, ispadne papazjanija velika. Važan je ZOT, znači zakon o transplantaciji i stanovnika u milionima. Idemo dalje. Transplantacija u Srbiji, ovo su znači zvanični izveštaji. Moram da vam kažem da se neki put javljaju i nema ono što ja verovatno jako ljutim i moja ekipa i Ministarstvo zdravlja i Upravo za biomedicinu, što nikako nemamo egzaktne rezultate. Šta znači oko 150.000 donorskih kartica? Pa valjda se zna koliko je potpisalo, valjda se zna koliko je ličnih karata. Donore, ja sam malo častio Srbiju sa 7,1 miliona stanovnika, ja mislim da nas nema toliko, ali nema veze. Postoji skok u odnosu na prošlu godinu, gde kad smo se videli u Zobratici imali smo 1,5 i na kraju godine 1,87. Znači nemojte niko da vas laže, bio sam dobar matematičar, iako sam završio medicinu. Transplantacija bubrega je urađena u 4 centra, znači jedan od njih je Tiršova, moja klinika, 48 transplantacija bubrega u 4 centra, molim vas. Pa evo, kolega Čuriću, podsjetite, prokomentarišite, 12 bubrega na jednu kliniku. To se na zapadu odmah zatvara. Hvala, doviđenja, vi ne postojite. Zašto? Jer hirurg ne može se održi u treningu. To je jedna transplantacija mesečno, molim vas. On mora da radi fistule, šantove, kile, slepac crevojstvo, mora da ostane u treningu. Nema hirurzi, balerine, fudbaleri, košarkaši, transplantacije NBA liga.
Ko ne može da zakuca svaki dan, odmah da ide u trenere i da ide da se bavi nekim drugim sportom. To je vrlo surovo. 2000 bolesnika, kažem, oko 2000 bolesnika čeka na transplantaciju nekog od organa. Pa kako onda, kad je mnemotehnički odnos 1:3:6, kad su u pitanju bubreg, srce, jetra i bubreg, 2000 bolesnika čeka na transplantaciju, samo 623 na bubreg. Kada bubreg zauzima najviše od toga, pa jetra, pa na kraju srce. Znači, podaci, onako, kako se kome dopadne. Idemo dalje. Evo, potrebe za transplantaciju organa u Srbiji. Ovo sam ponavljam kao papagaj već 7 godina. 2010. je bio veliki simpozijum u Beogradu, Memorijal Brano, od profesora Brane Radovančevića, našeg kardiohirurga sa Dedinja, koji je otišao u Houston i tamo postao, zamislite, direktor programa transplantacije srca. Eto, vidite kako smo mi neuspešni kad odemo ovaj u beli svet. Čovjek koji me uputio u Grac i dok su meni presađivali srce i spašavali mi glavu, on nije ni znao da ima karcinom pluća i otprilike kad sam se ja vratio kući, on je tada umro. Njegov učitelj, profesor dr. Oscar Howard Fraser, on je učenik Debejke i Kulija, čuli ste za obojicu, to su osnivači, legende kardiohirurgije, čovjek koji uradio najviše transplantacije srca na svetu. On mi je u Interkontu u Beogradu rekao da je ovo mnemotehnički. Znači, u principu, u svakoj državi, PMP je per million population, znači na milion stanovnika. Morali smo skraćenice engleske da koristimo. Potrebe za transplantacijom srca je 10 na milion. Za jetrom 30 na milion, a bubrezi 60, čak do 70 ili 80 na milion. Znači, ovo sam častio statistiku sa 420 KTX, to je kidney transplantation, LTX je liver, morali smo, izvinjavam se, ja koristim srpski kad god mogu, ali ovde ne može. Znači, sada pogledajte, imali smo 48 transplantacija, što je jedan od rekorda ove godine, evo neki bude 50, 60, ne može da bude 60, ali 55 do kraja. A treba 420. A već od nove 2018. godine stiže, nažalost, 420 novih. Urađeno je 5 srca, dame i gospodo. Pogledajte koliko treba godišnje. Koliko će da ih umre? Ja ću odmah da vam kažem. Koliko god vam bilo teško, ja sam bio na hemodijalizi. Ipak ste na neki način spašeni alternativom koja se zove hemodijaliza. Kad se od dva zla bira manje zlo, dijalize je manje zlo. Pumpe još nisu savršene. Nervni slom dobije. Kada mi kažu moje kolege, ugradili smo 92 pumpe, ja kažem, koliko transplantacija? Kaže 5. Ja kažem, aman, transplantacija je zlatni standard. Nemoj da mi se hvališ brojem dijaliza, hvali mi se koliko si donora imao. Prvo, troškovi hemodijalize su 100 miliona evra, vi me ispravite, godišnje za državu. Koliko košta godinu dana jedan pacijent na hemodijalizu, toliko košta transplantacija bubrega u Srbiji. Znači, već sledeća godina lečenje Srbiju dođe džabe. 5 srca je transplantirano, 70, znači ostalo 65 otprilike i čeka nas od nove godine novih 70. I tako se lista čekanja povećava ad infinitum do neograničenog broja. Ovo je mnemotehnički i plus, naravno, bolesnici iz prethodne godine. Idemo dalje. Koliko se u Hrvatskoj čeka, to je prošle godine ili pretprošle, kad su imali 30,7. Jel možete da verujete da se jetra dobija za 2 nedelje? Ne treba high urgent prioritetna lista uopšte. Taj ko je na palijativnoj listi dobije jetru za 3 do 4 nedelje. A ko je na urgentnoj listi dobije iste nedelje. A u Bergamu, gde se radi takozvana split transplantacija, gde dele jednu jetru na 2 dela, s tim što levi režani koji je manji se transplantira deci, veći režan koji je mnogo krupniji se transplantira odraslima, jer jetra je kao daždevnjak. Ima ogromnu moć regeneracije, tako je majka priroda napravila, da možete da živite sa 1/8 jetre koja se sama potpuno regeneriše. Znači, to je toliki broj, Hrvatska je već stigla do 140 transplantacije jetre ove godine. Mi smo uradili 17 u 3 centra. Znači, 5,88 do 6 po jednom centru. A Hrvatska 141. I oduzmite puta 2, znači Srbija ima potrebe za jetrom od 200 jetri godišnje, uradile 17. Znači oni nemaju čemu da se nadaju. Kao ulazak u pakao, vi koji ulazite, ostavite svaku nadu.
Znači, zakonodavstvo pretpostavlja saglasnost, vreme čekanja srce do 70 dana. To su oni sa palijativne liste. Znači, oni koji nisu urgentni, imaju alternativu pacemaker, bypass, čak privremena pumpa, ECMO, ekstrakorporalno membrano oksigenator i tako dalje i tako dalje. Te godine, pogledajte, presađeno 227 bubrega, 154, 39 srca i 8 pankreasa. Ne ćelije pankreasa s ovim ubodom u tkivu, nego pankreasa kao organa. Ove godine radi transplantaciju pluća. Idemo dalje. Znači organizacije. Neću ništa novo da vam kažem. Transplantacija se centralizuje. Ne može 17 jetri da se radi u 3 centra. Zna se da je najbolji, najjači centar u Novom Sadu i profesor dr. Zoran Milošević. Evo, čekam da me vlada po 5. put smeni s mesta predsjednika upravnog odbora, jer ovo niko ne voli kad kažem kao Beograđanin da postoji nešto bolje van Beograda. Najbolji je bio i osnivač, profesor dr. Božina Radević, učitelj, imao sam tu čast, profesor Bojić me je zvao na Dedinje, da pokaže koleta prvog pacijenta koji je živ 24. godinu. Mislio sam da sam ja najstariji sa srcem u Srbiji, nisam. Najstariji sa instituta Dedinje 17 godina. Ne izgleda možda tako dobro kao ja, ali je živ. Malo ide težu stepenicu, ja mogu da idem put mogu. Slobodno. Treba da ubeđuje porodicu, on se regionalizuje. Drugo, molim vas da mi neko objasni, ima donora u Prijepolju, a nema helikopter, kako će taj da stigne sa srcem do Beograda, a srce može 4,5 sata, jetra može 8, za bubreg imamo vremena 24 sata, ali nije dobro. Ta hladna ishemija koja traje toliko, to znam iz iskustva kao dečji urolog, kad je moj veliki učitelj akademik Sava Perović rekao da je ključ da se što pre bubreg izvadi sa živog, mi smo sa živog tada radili, sa profesorom Buickom iz Londona, i da se implantira detetu da bude što kraće vreme hladne ishemije. Bez obzira na Collinsa, led i sve ostalo, ništa. Transplantaciona medicina je kao ratna hirurgija, ona je nemilosrdna. Pozovu trojicu od koga dvojica otpadaju. E sad, šta je najvažnije u ubeđivanju građana? Da su pozvana trojica pravih. Znate, u Nemačkoj je dosta direktora klinika pohapšeno, neće nikoga transplantira ko ne treba. Ali ona rang lista, ko je 15. ko je 6. zato je važna transparentnost pod šifrom. Neće piše Dušan Šćepanović, Zoran Mišković, XYC12B alfa i pod tom šifrom, kao recimo što se čeka za kug, za katerizaciju srca i tako dalje. Ovo nisam rekao ja, vi se sećate sa studija, sa anatomije, organizacija, a ne hirurgija odlučuje o životu i sudbini ranjenika u ratu. Nikola Ivanović Pirogov, koji je učestvovao u Borodinskoj bici i praktični osnivač ratne hirurgije. I zašto su pobedili Francuze? Francuzi su bavili samo amputacijama ekstremiteta, a on je radio i rekonstrukciju. I napravio organizaciju, nije samo zbog ostalo. Istarao ih je Kutuzov iz Moskve, nije ih Pirogov istarao. Ali je uspeo da što veći broj ranjenika dalje vrati u rat. I to je jedina grana medicine koja bez vas, kao građani i porodica, ne može da funkcioniše. Dalje. Ovo se naročito ljute zvaničnici, ne znam kako ću da prođem posle Pančeva, jer je tu bila i ova savjetnica ministra. Da li imamo stručnjake za sve vrste transplantacije? Za bubreg imamo sigurno. Za jetru, Milošević, pa Mirković sa VMA, pa i tu da stanemo. Ostalo dolazi iz Hrvatske, izvinite molim vas. Znači, shvatio sam da sam hirurg onog momenta kad preko puta sebe nisam imao Savu Perovića i Marijana Bervara. Dve veličine kojima nije bilo ravno u hirurgiji. Kada sam kao šef dežurne ekipe na dečjoj klinici postao svestan da sudbina, bolesti i povrede sve dece u Srbiji leže na mojim leđima. Nema mama šta ću sada da radim kad dođe beba, roditelji ih uvole, kaže doktor evo ti je, pa je baci, kaže, u vatru, evo plače ceo dan. Da li je ileus, da li nije, da li je obično uvo, da li je perforirao slepac. Izvoli, dokaži se šefe. A kad sedi preko puta tebe, to svako može. Prostorno, optimalni broj donora, RZU su referentne zdravstvene ustanove, mi nemamo referentne zdravstvene ustanove. Čim se jetra radi na nekoliko strana, molim vas, u Nišu se uradi transplantacija bubrega jedna u 6 meseci do godinu dana. Kakav je to transplantacijni centar? To je smešno.
Nema surovosti. Transplantacioni centri su za kadaverične donore Beograd i Novi Sad za decu Tiršova, VMA ima razvijen program živih donora. I tu se spisak završava i tačka, a za jetru jedan, eventualno dva, a za srce samo jedan. Da li imamo bilo kakav informacioni sistem? Nemamo. Evo, ja ne znam po koji put mi smo pravili kriterijume. Znači, mora da izađe zvaničnik i da kaže ovo su kriterijumi za transplantaciju bubrega, srca, jetre. Mi te kriterijume poštujemo, na osnovu toga imamo listu čekanja i rang listu. To nisu iste liste. Dalje. I evo kako se stiže do dna Evrope. I ovo je verovatno zapisala dobro prošle nedelje. Višegodišnja slabom organizacijom. Ovo je treći i četvrto, najvažnije. Izbjegavanje angažovanja najiskusnijih, najboljih i već dokazanih. Ja sam u politici u jednom članku pitao da mi se navede ime jedne jedine ličnosti, bez obzira na titulu i zanimanje u Srbiji, koja može biti bolji promotor transplantacije od mene, koji sam radio transplantacijnu hirurgiju kao profesor hirurgije, znači bio sam član prvog tima, 86. još, za bubreg i šef tima za transplantaciju kosne srži i sve ove muke osjetio na svojoj koži kao pacijent sa transplantiranim srcem. Ja znam transplantaciju srca bolje od mog spasioca profesora Vaslera, jer i on zna bolje tehnički, ali kako sam se ja osjećao tih 62 dana i noći sa svešću ili bez svesti, to znam samo ja i moja supruga. Neulaganjem u mlade. Sorry, posle 40. godine nema učenja hirurgije. To je samo usavršavanje, dotarivanje, to je glans, to je poliranje. Nema pravljenja nameštaja, to je samo poliranje i lakiranje peca. I kad to kažete, ja pogledam neke od mojih kolega profesora, oni jednostavno polude. Pa zamislite sad mene, molim vas, da, na primjer, da ni Vasler nije zabranio da operiram. Idem ja sada da učim nešto. U AKH, Beč ili u Graciju ili Houston. To je sprdnja. Ja mogu da odem da razmenjujem iskustvo. Ali da učim ili da mene neko uči u 62 godine, pa to je smešno. Prevaziđeno zakonodavstvo i opšta situacija u državi i društvu. Da ne postoji poverenje, ne postoji ni poverenje u sistem i odsustvo. Za ovo smo mi krivi. Ovo sedmo možemo da pomerimo samo mi. A to je jedna empatija, jedna vrsta solidarnosti. Dalje. Ovo je najvažnija stvar. Šta znači alokacija? Opredeljivanje, usmeravanje organa. Ko će da dobije organ? Komisija odlučuje samo u jednoj komponenti. Procenjuje perspektivu pacijenta koji će da dobije organ, koliko će da živi. British transplant, ispod 5 godina do 7 nema razgovora. Ako komisija proceni da neće da živi 5 do 7 godina, tako ne dobije bubreg. Srce 5 godina, neće dobiti srce, ne isplati se. To je ružno reći, ali transplantacija košta oko 150.000 evra. I on ide na eload, na pumpu, pa kako bude? Čeka da se popravi stanje ili to mu je definitivna terapija. Ali to omogućava formalno jednake šanse i uspostavlja princip pravednosti. Taj princip pravednosti morao bi malo transparentnije da bude u Srbiji i ja mislim da bi onda još više skočio broj donora. Ove su neke od promena koje smo predložili i stalno ih ponavljamo da svima nama uđe u svest, da građanin u svakom momentu možda povuče ili izmeni potpis i u tom smislu, možete da vidite samo papir, ovo je ispod. Kad budemo stigli, evo, do zakona. Novim zakonom, čije smo mi primedbe dali, ja se nadam da je Zoran podelio taj materijal, uzimanje organa službenog lica predviđeno je da se ukinu donorske kartice. A navodno su uvodi pretpostavljena saglasnost. Idemo dalje. Vrati. Šta je pretpostavljena saglasnost? Pa pretpostavljena saglasnost je da ja nisam izrazio protivljenje da se uzmu moji organi. To izostanak izričitog odbijanja ili protivljenja mora se konstatuje pismeno. Tu nema ništa na reći. I da se porodici zabrani da izmeni volju donora. Ne da vrši nasilje pa da kažemo ne, sad porodica uzima pravo. Nije tačno. Ali ako ja kao punoletno lice potpišem da želim da budem donor, ako se overi ta donorska kartica koja bi imala obligacioni karakter, znači pravno obavezujući, ne može nijedan član moje porodice to da izmeni. To je moje ljudsko pravo, moje slobodno ljudsko pravo. Ali ako ne postoji podaci o izjašnjavanju, onda odlučuje porodica. Idemo dalje. Znači u svakom momentu, kao pojedinac, ili porodica, ili taj registar non-donora.
obzirom da u Srbiji nema programa transplantacije pluća, pankrasa i takvog creva, ovi organi mogu se ustupe Eurotransplantu. Mi smo imali 31 donora, nismo ustupili ni jedno pluće. I evo, prekjuče sa hranjskog profesora Rakočevića, nekadašnjeg direktora Instituta za onkologiju i radiologiju, ja sam pola Evrope s njim otišao jureći pluća, obećali su u Beču, sad ćete vidite pismo profesora Klepetka, koji će vam razbiti sve iluzije o nama i Eurotransplantu. Meni je jako žao što ću privatni mail da prikažem pred svima vama, ali to je još jedan dokaz da govorim istinu. Dalje. To su jedne od promena, to smo vam sve ponovili, informacioni sistemi, dežurstvo 24/7, to može Vesna Dragojerac da vam priča 3 dana i 3 noći oko tog dežurstva, primanje organa, odbijanje primanja organa i tako dalje, i tako dalje. I ne može Srbija Transplant da funkcioniše kao institucija koja je podređena Ministarstvu zdravlja. Ne može da bude podređena. Nigde nije podređena ministar. Ministar donosi propise. Ne može da se meša u rad transplantacije. Ne može da odlučuje koje. Ni ministar, ni predsjednik države, ni predsjednik vlade. To nema nigde. Odlučuje board i ova sprava, kompjuter. Šta je? Koji su neki od uslova za članstvo u Eurotransplantu? Pošto svaki dan i nedeljom gledamo na RTS-u. Molim vas, taj famozni broj donora od 10 je poslednji uslov. Kad sve ovo ispunite, mora još 10 donora. A sve ovo ostalo, znači razmena organa, proverljive sve liste i rezultate. Ko će da mi kaže od ovih 17 jetri koliko je imalo komplikacije, koliko nije imalo komplikacije, koje su vrste komplikacija, koliko ih umrli. Od ovih bubrega, ko će da mi kaže da li je došlo do akutnog odbacivanja, da li je došlo do periakutnog odbacivanja, znači u toku od mesec dana, ili je došlo do odbacivanja posle nekoliko godina, naravno da može, jel? Jer ako se sa bubregom živi, možda se živi preko 45 godina, čak i pola veka, mora da se vidi koliko, jer pazite, ako dođe do odbacivanja iz neimunoloških razloga, to ne bi smeo da bude razlog. Ne bi smeo da bude razlog teška infekcija, septički šok i tako dalje. Kad je supruga dolazila me obilazi u Graci, izvinite na izrazu, nju su pre ulaska u moj apartman skidali golu, sem u donji veš i stavljena u sterilni veš sa kapom i maskom. Kad se vidi slučaj da im je sumnjivo jedna kapica na infuziji, svih 14 linija se menjaju i vade tog momenta. Sestre svakog dana daju bris. Prva sestra koja se nađe pozitivan bris, narednih mesec dana ne može da uđe u intenzivnu negu. Znači, to su tako rigorozne kontrole, da oko toga nema pogađanja uopšte. Jer bruka je sramota da neko kome je uspela transplantacija, da je potrošen organ, nečiji, gde se neka porodica dala saglasnost, ispoljila vrhunsku humanost, vi zbog jedne banalne infekcije koja vodi septičkom šoku, izgubite i pacijenta i organ. Da, javni rezultati sa komplikacijama. Kada ćemo to vidjeti? To nismo imali nijedno. O tome niko nije raspravljeno. Centralna referentna laboratorija. Pričalo se će u Novom Sadu da bude opremljena, nema pojma gde je. I referentne zdravstvene ustanove i referentni timovi. Mora da se zna po glavi kako se zove ta osoba koja rukovodi transplantacijom srca, transplantacijom jetre, transplantacijom bubrega. Ne samo u jednoj ustanovi, nego i u celoj Srbiji. I ta osoba je odgovorna za sve. Ne zanima me da li su majstori loše povezali neke kablove u transplantacijnom centru, ili klima nije bila sterilna, ili na antistatih podu se dešava ovo ili ono, to me uopšte ne zanima. To zanima onoga ko je šef i odgovorno lice za transplantaciju u toj instituciji. Proverljive liste čekanja sa unutrašnjom i spoljnom auditorima. Unutrašnja audicija, Ministarstvo zdravlja i njegova inspekcija vezano za ove tehničke stvari, a vezano za stručne stvari. Medicinski fakultet ili ogranak lekarske komore ili Srpskog lekarskog društva, znači stručno udruženje. Dalje. Evo to je taj čuveni mail. Mi smo mislili da ćemo, ja sam u originalu preneo. Dear profesor, to je Marija, supruga profesora Kočevića. Kao što znate, postoji odluka not to accept. U engleskom jeziku postoji stepenovanje. Kad hoćete nešto kažete ne, napiše se don't. A kad napišete do not ili not to, znači da ste izrazito naglasili da nešto ne dolazi u obzir. A to je da se prime pacijenti izvan Eurotransplanta, and especially from Serbia.
Pa ko je taj koji tvrdi da smo mi pridruženi članovi Eurotransporta? Molim vas. Evo ga pismo. Pismo je 11. oktobra. Evo mučenik je sakranjen prekjuče. Duboko sam potrešen jer sam u tome neposredno učestvovao i vratio se i meni ceo naš život u prethodnih 11 godina. Ovo je, on je rekao za pluća ili šef transplantacije pluća anymore, znači više se ne primaju, a ta odluka je bazirana na nedostatku organa doniranih u tim zemljama. I tu je stao iz pristojnosti, nije hteo da kaže, braćo Srbi, niste ispoštovali dogovor o razmeni organa. Tražite od Eurotransplanta srce, tražite jetru, a ne dajete ništa. Zašto od 31 donora nismo dali ni jedno pluće, kad se kod nas pluća ne rade, i time naširoko otvorili vrata Eurotransplanta? Dalje. Ja sam ovo rekao pre 5 godina, pošto se tad tvrdilo da smo mi pred vratima Eurotransporta. Evo šta sam napisao. Ne mogu da podnesem izjave u medijima mojih kolega iz zvaničnika da se nalazimo pred vratima Eurotransplanta. Mi smo 5, simbolično sam rekao 5 svetlosnih godina, toliko je udaljena najbliža zvezda od planete Zemlje Proxima Centauri. Znači, u ovom momentu gotovo. Znači, to sam izjavio u rektoratu Univerziteta u Beogradu. Bilo je preko 100 profesora i 20 akademika. Oni su se zgrozili na to mojom izjavom, ali evo kao, nažalost, vreme me nije, ja bih volao da me vreme demantovalo, ali nije. Idemo za vreme. Ovo je naša inicijativa koja je bila, pogledajte ko sve podržava. Transplantaciona mreža, bioetičko društvo, koji ima jedno 50 profesora u svom sastavu, Savez organizacija bubrežnih invalida, regionalna lekarska komora Beograda, svega 14.000 doktora, bubrežni invalidi Vojvodine, Zoran i udruženje i forum žena Vojvodine. I Vesna je tu bila Spiritus Movens, pa su pokušali da daju političku konotaciju, da se ovde spominje Socijalistička partija Srbije. Ja pozivam sve političke partije i njihove forume žena da ih dodamo na ovaj spisak, ali moraju da daju pismenu izjavu i da stave pečat i da pošalju u Skupštinu, da podržavaju ovde o čemu se radi. Idemo dalje. Ministarstvu smo poslali taj predlog 29. jula 2014. potvrđen u 11:44 časova. Ja sam nemački i engleski đak, imam nemačko srce i sa mnom nema šale. Na 2 decimala je iznosim dokumente. Dalje. Skupština Srbije, 2 puta. Idemo. Evo ga zapisnik. Molim vas, vidi se i broj 15. april 2015. Podnosilac u ime svih. Transplantaciona mreža Srbije, Dušan Šćepanović, bioetičko društvo Zorat, podali su inicijativu i tako. Predlog radne grupe Skupštine. Pozvati profesora na sednicu odbora kako bi predstavili svoju inicijativu. 15. april 2015. Danas je 19. novembar 2017. Znači ovo je pre 2,5 godine. Gde sam, kako kaže Čkalja, gde sam tu ja? Ali ne ja personifikovano u Dušanu Šćepanoviću, nego u ime svih vas. I ništa ne brinite, odlično ću vas zastupati sve. Bez milosti. Bez milosti. Dalje. Evo ovo je ponovljeno. 16. novembar 2016. Profesor dr. Dušić je potpisao, kolega Darko Laketić, da će biti pozvan na odboru. U ime svih vas i svih organizacija. 16. novembar, danas je 19. Evo, godinu dana ništa. Zoran čak ima informacije da im ne pada na pamet, jer kažu to onaj ludak iz Tiršova, ne možemo se svađamo s njim, on galami i ima tešku narav, što sve tačno. Sve tačno. Ali ja to nikada ne radim iz čista mira, inače je bio ludak. Idemo dalje. I ovo je pred kraj, ovo je rekao Aristotel pred 2500 godina, Amicus Plato sed magis amica veritas. Drag mi je Platon, ali mi je istina draža zato što je Platon sledio slepo Sokrata i svaku Sokratovu reč svog učitelja. On je rekao, poštujem učitelja, ali je istina najvažnija. A ovo naše je, kad je Galileo pred sudom inkvizicije 1633. rekao, pur si muove. Diskusija je bila da li se zemlja okreće ili se ne okreće. Da li u obliku ploče ili u obliku lopte, odnosno Đordana Bruna su već spalili. Kopernikus je rekao da mogu da otvore njegove papire tek kada umre. A Galileo je rekao, kad su ga stavili u kućni pritvor, samo je promrmljiv u sebi, ipak se okraće, jer od meni šaljite gde hoćete. Pametno dovoljno. Dalje. Pa ovo je Luka Blagi, on je najnoviji, ovo je Dušan Silni, i ovo je princeza Sara, i nadam se do sledećeg predavanja da će da me obraduje neko
Snaja. Ova baba ovde je moja devojka 74. Evo, to je, malo sam produžio. Izvolite, pitajte. Dragi prijatelji, ovo predavanje nije predavanje, ovo je deo sudbine, deo života, deo nečega što se zove pravi entuzijazam i smatrate da ovde među nama imamo najiskrenijih prijatelja koji će svako naš i kritiku i predlog da prenese na pravi način.